Dobro jutro, ljudi. O Bože. Smeni se sama za sobom, sam od jutra napravila dva lapsusa. Užasno smešna i glupa. Kasnim, naravno. Mislim, ne znam, uvek sam bila uverena i ljudima pričala da ja nisam osoba koja kasni, ali izgleda da sam samu sebe zavaravala. Kasnim kod frizera. U stvari, nije baš i da kasnije, imao je danas termin, ali mi je ona rekla da probam da dođem ranije. Poznat ćete moju drugaricu Tajanu, ona je iz Srbije, završila je akademiju kod Panjkovića, imala je i svoj salon u Beogradu, ali se onda preselila ovde i sad ovde radi. Idemo da nešto uradimo sa mojim kosom. Pričala sam vam, ja mislim, nedeljama da je ovo haos i da ja više nemam ni živaca, ni volje, niti bilo šta da sebe gledam sa ovom kosom. Tako da mislim da je vreme socijalsko bio. Da se nešto promeni po tom pitanju. Dan je predivan. Proleće. Meni je ovo proleće, tako da ja ne skasam. Čekaj, kako je da vidim? Ovako, a? Ćao. Tako, tu iznad, aha. Viš da nije previše kratko, a? Šta misliš ti? A ćeš tako produžiš, da spustimo dole još? Pa ne znam. A dok će to da bude kad se osuši? A dok, a? Toliko, pa toliko, da. Ajde mi spustiš malo, a? Ajde, povuci slobodno. Da i na kraju ga spustim na centimetar. Ajde, samo krajeve pa da počne. Ajde, dobro, ajde, ajde, polako. Ajde. Jebe. Tresu mi se ruke. To je to? E, to je to. Nema nazad. Nema nazad. Juuu. E, pa baš mi je bilo drago što smo se družili. Sad ćemo malo da otplačemo. Neću. Nećemo, neću. Ajde, samo to mi sredi pa da pođemo živo. Ok, gotovo je. Videli ste prethodne kadrove, možda ćete videti i osobu koja je zadužena za to, nešto malo. Da, to je to. E, to je to. Ljudi, prezadovoljna sam, mislim to se da primetiti. Nadam se da je dobar ugao, mislim da dobro vidite. Da, super je. Snimit ću vam se i kasnije, ono, dnevno svetlo i te fore. Ne znam šta da vam kažem, mislim, sad sam onako cela konfuzna jer u životu nisam imala ovakvu frizuru i kratku i lepu i sve tome slično. Sada ću da vam ostavim ovu karticu, a vi screenshotujte, ispod ćete naći sve podatke. Ovo je frizersko-kozmetički salon, možete da radite maniker i pediker, ja to imam u planu da uradim uskoro. Sljedeće nedelje ćemo, ne, kada, za dve nedelje, Tajana? Tako. Ponovo radimo nešto još jer ja sad kad smo počele proces moramo da sve to završimo, snimit ću vam i to. Ovako. Ali svakako sve informacije ćete imati u opisu i trknu moj Instagram profil, tamo sam ih tagovala i imat ćete sve moguće informacije, sada ću da vas bombardujem i njih i vas. Vidimo se i javljam se onda malo kasnije. Ljudi, uspela sam čak i Marija da iznenadim, realno, nisi verovao. I baš je pozitivno, nadam se, jel? Iznenađen. Da, vidjet ću posle, pošto imam mantil i to, pa nema sad uopšte osjećaj koliko mi je kosa. Presrećena sam. Nemam onaj kao utisak u fazonu, toliko olakšanje, bla bla bla, ali imam osjećaj da mi tako ovo dobro stoji. Toliko sebi dobro izgledam da je to, stvarno to mislim, top, top, top. Sad ćemo da naručimo ono što sam ti poslala, onaj Figaro, znači onaj kao kupa, kao ono, to da mi naručiš, to mi je za ovako, jel, lokne. Šta sam tela još da kažem, Instagram i gori. Mislim da sam više poruka samo dobila kada smo Rije uzeli, tako da hvala vam puno, odgovorit ću naravno na sve.
Htela sam samo još jednom, snimila sam vam se u salonu, onako previše sam bila uzbuđena, tako da taj video malo i brzo pričam i sve. Preporuka salona za, ne znam, ne samo preporuka, mislim ja Tajanu znam dugi niz godina, ona me i u Beogradu šišala i od Beograda sam se samo jednom ošišala, tačnije Mario me par puta, dva puta šiša, ali samo jednom, da kažem, kod drugog frizera. I kada sam baš čvrsto rešila da uradim ovu promjenu, bila sam za ono jedino Tajana možda me šiša. Ne samo zato što je moj prijatelj, zaista je neverovatna osoba, prepuna iskustva, znanja, što je jako bitno, i još uvek radi i sad me danas oduševila kako mi je pričala za jedan slučaj da je bukvalno zvala akademiju koju je završila da nešto pita, da sazne i slično, tako da najveća preporuka za Tajanu. Opet još jedno samo da napomenem, sve potrebne informacije ćete imati u opisu videa i to je to. Radujem se, ja sad idem u... A dan je toliko predivan, znači prelepo. Prelepo. Ćao ljudi. Da vam se malo javim, već je pao mrak i moram da priznam da mi je osvjetljenje super, s obzirom na to da su mi upaljene samo ove lampice i još neka dekoracija u pozadini. Sada je već, ne znam, 6-7 recimo, pola 7. Današnji dan je tako nekako brzo prošao i toliko sam nešto, znate ono kad ste preuzbuđeni oko nečega i onda odjednom budete totalno umorni. Uzela sam čašu predivnog domaćeg belog vina, Podrum Jovanović, Rajačke pivnice, Bela Tamjanika, zapišite to. I ako ikada budete obišli Rajačke pivnice, a imate moju ogromnu preporuku, ukoliko ste ljubitelji vina, obavezno da probate. Toliko sam bez neke posebne motivacije da nešto skuvam, da sam uzela bukvalno tortilje, namazala domaći mami najvar, sir i tunjevinu, pojela i sad gledam videe. Znači, toliko sam vaših predivnih komentara dobila, ljudi, jer nisam verovala. Mislim, znam, sviđa vam se, drago mi, meni se sviđa, ali preplavili ste mi, bukvalno imam osjećaj ono krivice što nisam ranije to uradila. Kosa mi je i dalje super. Ne znam da li sam to rekla, prednji deo je malo duži, kao neki, da kažem, bob, mislim da se to tako zove, recimo. Za nijansu samo, možda recimo, mislim, ne znam, 2 cm. Možda sam sad i lupila, ne znam. I vidjet ćemo, pošto kažem, posle nove godine idem da se farbam, uslovno rečeno to nije neko farbanje, nego samo da prekrijemo sede. Možda ću samo skratiti da bude skroz ravno, ali i za sada mi je ovako super. Vidjet ću kakva će mi kosa biti jel kada je operem i kada je skroz samo ravna, bez lokli. Treba sada da uradim manikir i pedikir i baš se razmišljam da li da uradim gel na noktima, na nogama, ali mislim da ću ipak običan lak, a onda posle toga pakovanje. Hoću to da vam snimim, da bih vam pokazala šta nosim od kozmetike i šminke. Pošto imam neke nove proizvode, nisam ih spominjala, pa ajde, evo sad ćemo. I to je za sada plan. Čekam Maki da dođe sa posla kasnije, oko 9:30, da večeramo. I hoćemo da sredimo ono kuću, zajedno, da to bude brže. I da onda kada se vratimo s ovog putovanja od 2 dana, da uopšte ne moramo da brinemo. Ovo putovanje, neću vam još otkriti gde idemo, vidjet ćete u narednom vlogu, nam je baš izazovno zbog Rija, prvo putovanje sa njim. Nećemo nešto dugo šetati, ukoliko bude bilo hladno, ali mislim i da nemamo njega, nećemo svakako 10 sati po hladnoći, po minusu šetati. A i planiramo da više onako malo šetamo, pa da uđemo negde, da nešto vidimo i slično, tako da verujem da neće biti strašno, ali javit ću vam svakako kako i šta je sve potrebno za prvo putovanje sa kućetom. Snimila sam jedan video koji ćete gledati, a sada ću vam snimiti još jedan, samo da prosto, eto, uživam. I u suštini, eto, za sada je to. Javit ću vam se kasnije kada se budem pakovala, jer želim da se u narednim vlogovima trudim, tačnije, da mi
moji monolozi kraće traju. Snimala sam vlog prošle nedelje, čitave nedelje, izeditovala ga, 43 minuta. I nešto, neki fajl nije mogao da se sačuva. Kada bih to obrisala, a probala sam, onda bukvalno još pola videa ne bi imalo smisla, jer je prosto taj deo videa bitan. I onda, nažalost, nećete gledati šta smo to radili prošle nedelje. Ali, nadoknadit ću vam, obećavam. Nadam se da i vi uživate, da ćete uživati. Ova tri dana su nam neradna, tačnije meni, i sledeće nedelje sam na odmoru i ja se već tačno vidim tu promenu u svom raspoloženju kada znam da sam slobodna. I eto, nadam se da i vi imate slobodne dane i ukoliko ih nemate, da svaki slobodan trenutak uživate i da ste sa najbližima. Čujemo se onda malo kasnije. Mislim da se u životu nisam brže spakovala, praktičnije, i da manje stvari nisam ponela. Do duše, idemo na dva dana, tačno i sutra krećemo, jedno noćenje i preksutra se vraćamo, tako da možda je nekom i ovo previše. Sve sam lepo poređala i pokazat ću vam sada koji je cilj, a i šta sam ponela. Ne mogu da nigde namestim kameru da možete da i mene vidite, ali svakako je bolje ovako da vam brzinski pokažem šta to nosim. Gore imamo jednu bluzicu kao rezervu i donji veš. U ovome ću da putujem ujutru. Ova bluzica je iz manga, jedva čekam da je slikam i da je vidite. Ima predivne ove rukave, predivno izgleda. Naručila sam je kada je bilo nekih 30% u mangu, izašla me nešto jače od 11 evra. Ovo mi je obična majica koju nosim ispod. Ovo mi je kajš iz Houndema. Imam isti, samo što je obične brown boje, ali poneću ovaj da malo razbijem ovaj izgled. I platila sam ga, čini mi se, 8 evra. Veličina je S i nekako u odnosu na isti ovaj koji imam, samo druge boje, kao da je ovaj manji. A pantalone su iz Zare, ali njih ste već vidjeli, čini mi se, kod mene. A ovo mi je outfit za prekosutra, bela bluzica, tačnije rolka iz Zare. Također jedna majica, jel, bela, zato što, a mogu i krem da ponesem ispod, možda čak i bolje, mislim da ću uzeti krem. Sve majice ovog tipa su mi iz Primarka, koštaju 2,5 evra. Fenomenalne su i uvek tamo kupujem, samo što ću ovu belu zameniti sa bojom kože. Kada sam naručila ovu bluzu iz manga, naručila sam i ovaj kajš. Ispao mi je nešto više sa tim popustom od 6 evra i moram da priznam da je mnogo bolji kvalitet nego kajševi iz Houndema. Tačnije da je kvalitet bolji nego ovaj kajš iz Houndema. Moja preporuka za njihove kajševe, nisam znala da imaju tako dobre kajševe, a moja preporuka za njihove kajševe, kvalitet je odličan u odnosu na cenu. I farmerice su obične, onako baš duboke, iz Big Boga, duboke i uske. E sada, što se tiče četkica, znate, ovo je moje ono čuveno Essence, kako bih, neseser za četkice, recimo, ne znam kako bih drugačije nazvala. Tu sam stavila par četkica, ali dodat ću još dve, ne nosim nešto puno četkica. I ovo je prvi put da ja stvarno, što se tiče kozmetike, nosim samo testere. Najviše možete da vidite testere od Kiehl's-a, zato što sam otvarala njihov advent kalendar i vreme je da te proizvode testiramo. Poneću njihovu kremu za telo. Zatim ovaj tonik za lice koji već neko vreme koristim, tamo da ga dovršim. Poneću i ovo ulje za skidanje šminke, njega sam već par puta koristila. Ovdje imamo Sephorinu kao maramica za čišćenje lica. Poneću i to kao dodatni korak, iako ih kod kuće ne koristim. Ponela sam ovaj Kiehl's-ov serum za predo ispod očiju. Ponela sam jedan tester, ne znam kada sam ovo dobila. Mislim da sam ovo dobila iz Douglasa kada sam kupila parfem, ali nisam sigurna. Umjesto kreme za predo ispod očiju. I ovo je
isto neka kao krema za lice, da ne bih ponela veliko pakovanje, pošto su mi sve kreme ogromne, poneću ovo za jedno večer, biće super. Što se tiče čistača, pošto mi je moj voljeni La Roche ogroman, poneću ovaj. I ovo je Kielsov balzam za usne, nisam ni znala da ga imam, a baš mi je ponestao moj Alverde. Sve ću to ovdje da spakujem. Što se tiče kose, poneću ovaj šampon za suvo pranje. Danas mi je kosa oprana, jel, pa mi ovo za drugi dan. Sutra će biti okej, ali za drugi dan da prosto naprskam dok ne stignem kući. I Tangle Teaser. Ovdje imamo kremu za ruke. Nosim je da bi stalno bila sa mnom, da bi je koristila, jer je toliko volim. Ovo mi je jedna od najdržih krema iz Ritualsa za ruke, a nikako da je potrošim. Nosim svoj voljeni parfem, znači mnogo ga volim, mnogo. I što se tiče šminke, probat ću sve to da spakujem ovaj Zoevi Neser. Nosim IT Cosmetics CC kremu. Rekla sam da ću vam snimiti recenziju, još uvek nisam, pa ako vas i dalje to interesuje, pišite mi. Ovo nije puder, ovo je fenomenalna CC krema sa kojom ću se družiti od sada pa do kraja života. Moja nijansi light, ali ako želite nešto više o njoj, pišite mi. Colourpop highlighter koji sam koristila jedno vreme, pa sam ga izbacila iz upotrebe i sad sam mu se ponovo vratila jer je predivan, predivno se nanosi prstima, divan je. Ovo je novo rumenilo koje sam dobila od koleginice, još uvijek ga testiram, jedno sam ga do sada probala, ali nosim ga eto da ga testiram. Ovo sam kupila skoro, jednom sam koristila već ovaj essence kit za obrve, znam da mi je bio divan i pošto nisam znala šta ću, uzela sam ponovo njega. Savršena kombinacija od sada pa zauvek, Evelinov serum za trepavice i L'Orealova maskara. I što se tiče usana, nosim, znači, ovo mi je olovka za usne života, bukvalno. Neće da se fokusira previše stvari, ali znate, viđali ste milion puta. Ovo je Golden Rose Carmine u broju 16 i ovo je Catrice kao neki sjaj za usne koje predivno i hidrira usne. Ovo je moja ljubljena novogodišnja pidžama. I špara sam ju uzela za 15 evra. Ukoliko ih vidite, a dvomite se, uzmite ih, fenomenalne su. Oduševila sam se kvalitetom. I što se tiče ovog nesesara, tu imam tipa mali dezodorans. Ovo je ono što stalno nosim sa sobom uvek i onda ću sad samo da prebacim u ovaj ranac. Sredstva za sočiva, evo neko labelo, malo ogledalce i tako to. A sad, Bož pomozi da sve to stane tamo. Ok, misija je 97% uspešno završena. Morala sam da izbacim nešto, tako da sam izbacila farmerice, zato što su mi ove sada oprane, tako da za dva dana to je skroz ok. A ako se budem isprala, brisat ću i ono, kao, šta ćeš, to je to. To sam izbacila sam kajš onaj crni, tako da mi to totalno nepotrebno. Ovdje mi se sad sve to lepo, mislim sve sam to lepo spakovala da ne rasturam. Ovdje su mi novčanik, pasoš, a svakako putujemo kolima, tako da nije to nikakav problem. Ja ću sve ovo svakako kada stignem u apartman da izvučem i nosim samo ranac sa potrebnim stvarima. Što se tiče pidžame, to ću ili kod Marija ili ću u tome da putujem, ne znam, ili kod Marija ili ću je neku kesu, nije bitno. Baš mi je bio cilj da ponesem samo ovaj ranac i zato naravno da mogu ja sad i kofer, jer kažem idemo kolima, ali neću, hoću baš da vidim i da sebe nateram da ne zavisim od toga i da ne budem opterećena time da sad moram da imam sve kod sebe i da mi jedan taj dan nešto fali, preživeću i to je to. Sad ovo sve da raspravim, da spremim za sutra i to je to. Došlo je vreme da privedem ovaj vlog kraju, da se ovaj dan polako, nadam se u miru, završi. Znači, do sada smo sređivali, mi tako kada nešto krenemo da radimo, pogotovo Mario, ne znam za dosta. Tako da sam se ja sada istuširala. Lokne su, kao što možete vidite, meni već pale. Zato što mi je sveža kosa, verovatno. Mislim, sveža oprana.
ali i dalje volim. I dalje smatram da je fenomenalna odluka. Malo pre sam vezala prvi put rep, kako je čudno, znači ono, pošto je sad, inače vidjet ćete, kada je budem pustila, tačnije kada bude bila ravna, oprana, bože, bez lokni, izvinite, umorna sam, bit će malo duža. Stavit ću vam sliku, sad da vidite kako je bilo kada mi je samo osušila kosu. Tako da, prezadovoljna sam, znači prezadovoljna. Rio Drema, mi smo oribali kuću, pa sam ja oribala sebe. Sad će Mario da se kupa, kao što ste vidjeli, uspjela sam da se spakujem. Neki stvari sam izbacila. Sad ću da vam da editujem moj video koje ćete vi već ujutro da gledate. I za nekih otprilike 6 sati se budimo, dolaze Teodora i Miloš kod nas, doručkujemo i onda krećemo. Tako se me radujem. Otkrila bih vam da je, svakako nije daleko, tipa putujemo malo više od 3 sata, ali opet hoću nekako to da ostavim za naredni vlog. Hvala vam puno, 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 hvala vam puno što ste gledali ovaj video. I najveće hvala za svaku poruku koju sam dobila na Instagramu pre svega. Danas mi je gore Instagram, to zaista mogu da kažem jer se zaista desilo. Dobila sam, čini mi se, 3 ili 4 poruke, po fazonu zašto si se šišala. I na jednu sam čak glasovnom porukom odgovorila da sam se ja dugo vezala za kosu i za to kao da imam dugu kosu. A u stvari sam duboko u sebi stvarno želela neku promjenu, tako da ukoliko ste i vi taj tip, Rio se budi. Ukoliko ste i vi taj tip, a ukoliko se premišljate, opet kao ne znate, najveća istina koju ću vam reći, kosa raste. Ja, eto, možda imam i tu sreću jer meni stvarno kosa brzo raste, tako da mislim da će do leta otprilike sigurno ovako da poraste. Svakako, vidjet ćemo. Hvala vam puno još jednom. Vama dobro jutro, ukoliko ovo gledate ujutru, ili laku noć, ili dobar dan, sve jedno. Vidimo se ubrzo.